Za evropsko prvenstvo u Sloveniji. Šampionat u Sloveniji je na programu od 4. do 22. septembra, a Srbija će igrati u B grupi sa Bosnom i Hercegovinom, Litvanijom, Makedonijom, Crnom Gorom i Letonijom. Odbrane od nadolazećih voda Dunava, koje su već izazvale poplave u Nemačkoj, Austriji, Češkoj i Slovačkoj. Mađarske vlasti saopštile su da su odbrambene barijere. Javim svima ostalima. Od 10 do 2. Dobar dan. Ne, stvarno čudno. Mislim, nisam je očekivala, ali opet s druge strane jesam. Kiša ponovo pada, ne znamo do kada, ali...